I dalje govorimo o sportskom balu. Sa nama u studiju su najbolji sportista grada Banja Luka za 2014. godinu, kajakaš Banja Lučkog kluba Vrbas Darko Savić i trener kajakanu kluba Vrbas Nikola Stanković. Momci, dobrodošli u Banja Lučku hroniku. Hvala i bolje vas našli. Evo, Darko, žiri ovogodišnjeg izbora sportiste godine prepoznao je tvoj trud i rad. Reci mi koliko ti ova nagrada prija, a koliko te u istinu obavezuje? Pa dobro, s obzirom da je ovo prvi put da me žiri izabrao, više puta sam ja bio u tom užem izboru tih najboljih tri, da kažem, ali eto, do sad nikad nisam osvojio tu nagradu. Naravno da mi je drago u svom gradu da sam najbolji sportista, ipak dugo i treniram i bavim se kajakom, tako da je ovo neka, ajde, kažem, kruna tog svega truda i rada, tako da sam jako zadovoljan. Možeš li nam reći koliko dugo treniraš? 15 godina. 15 godina. Da li imaš nekakve planove za ovu godinu i možeš li podijeliti sa nama? Pa naravno, imamo, što mi je jako drago, što je ove godine evropsko prvenstvo u Banja Luci u mojoj disciplini, zato se najviše ispremam. A poslije tog, odmah sedmicu dana, idem na evropske olimpijske igre u Azerbejdžan. To je, da kažem, eto, dosta najzvučnije to što sam ostvario i naravno spremat ću se jako puno i za to, da opravdam i klub, naravno, i sebe i svoje radi trude. Evo, Nikola, Darko je član Banja Luškog Vrbasa od samog početaka. Koliko je ova nagrada sama satisfakcija za kompletan klub? Pa, mogu da kažem da Darko je tu 2000. godine, a klub je od 1947. davne u Banja Luci. Da Darko samo jedan od mnogih sportista koji su u istoriji obilježili ovaj klub i znači nam sigurno mnogo, pošto to pokazuje koliko smo ozbiljan sportski kolektiv i koliko ozbiljno radimo. Ujedno to nam je i, da kažem, nešto što nas tjera dalje da radimo još bolje, još više i nadamo se još boljim rezultatima u budućnosti. Evo, ove godine i Banja Luka se priprema za jednu veliku manifestaciju. Da li je sve gotovo za predstojeće prvenstvo? Pa, ne mogu reći da je išta gotovo, pošto imamo jedan veliki problem koji se odnosi na sanaciju staze u kanjonu Tijesno, koja je prošle godine uništena u majskim poplavama. Prošle godine smo imali evropsko prvenstvo za juniore koje je, da kažem, organizovano ako na nekom tehničkom minimumu što se tiče staze, uslova na stazi. To je bilo dozvoljeno zbog te godine, zbog tih situacija oko poplava. Već ove godine smo u obavezi da to sve napravimo kako treba, da završimo te sve i tribine i staze i prilaze, tako da ćemo najveći dio vremena i najviše energije da potrošimo baš na tu sanaciju staze, isto tako i prostorije kajakanog kluba koje su uništene do dana današnje nisu uopšte sređivane, sanirane, jer iz gradske uprave nas nisu svrstali ni u domaćinstva, ni u privredu, tako da lutamo tu negdje između sada, najviše vremena gubimo oko toga da uspijemo sanirati klub i stazu i da dovedemo to na neki nivo koji zaslužuje. Kažem, opet, evropsko prvenstvo u olimpijskom sportu u Banja Luci nije mala stvar i sigurno nije mala stvar ni za grad Banja Luku. Evo, to sam htjela upravo da vas pitam oko tih sanacija tokom majskih poplava koje su pogodile i vaš klub. Kada možemo od prilike da očekujemo da se te sanacije budu gotove? Pa evo, već ono što bi želio da kažem i pohvalno je da turistička organizacija grada Banja Luka je već napravila neki ugovor za izradu projekta sanacije staze i trenutno su baš na stazi svaki dan arhitekte i projektanti koji rade to sve. Nakon toga ćemo da imamo gotov projekat kako bi to trebalo da izgleda, na osnovu čega bi mogli da odredimo tu neku konačni neki datum kada bi to trebalo da bude gotovo i mi se stvarno nadamo da će, obzirom da Banja Luka domaćin dva evropska prvenstva na toj stazi, ove godine u maju evropsko prvenstvo u raftingu i naše evropsko prvenstvo u kajaku u junu, tako da mislim da bi sigurno sredina maja trebalo da bude gotovo. Mislim, moralo bi. Evo, Nikola, Darko, hvala vam puno na odvojenom vremenu za gostovanje u Banja Lučkoj hronici i želim vam puno sreće u daljem radu. Hvala. A mi u nastavku govorimo i o sportu, ali i o turizmu. O čemu se radi, pogledajte u narednom prilogu.